Sa mnom je danas Jovana Stokić, đak generacije Požarevačke gimnazije prirodno-matematičkog smera. Ćao Jovana. Zdravo. Kako teku pripreme za prijemni? Teku. Dobro. Verujem da imaš neke svoje metode kojima spremaš prijemni, pa mogla što nam kažeš o njima? Da, imam metode, koristim... Imam u stvari različite metode. Uglavnom volim da koristim flomastere, markere, bojice, da bude što šarenije, onda mi je lakše da učim i da povezujem. To mi je, na primjer, mnogo pomoglo jer različite lekcije, neki pojam koji se javlja više puta, obeležim jednom bojem tako da mogu da povezujem lekcije. To mi je, na primjer, dosta pomoglo, posebno za biologiju, hemiju i te moje predmete. To mi uglavnom tom metodom radim. Često volim pre nego što počnem da učim da stavim tačan plan. Od toliko do toliko će da se radi. To se nikad ne ispuni tako, da budemo jasni, ali volim da prvo na papiru sve ja to lepo da ispišem toliko do toliko sati. To mi kao nekom, da mi pomogne kao da imam pojem vremenu šta radim. A imam i neke posebne rituale proučenja. Naprimjer, često volim da pre učenja odem i stavim Karmin. Ne znam zašto to radim, samo sam jednom počela i onda sad svaki put pre učenja stavim Karmin. I jednom mi majka ušla u sobu i pitala me kao što to radiš, počela je da se smeje i onda mi ispričala da je ona isto to radila kad je bila kao ja, tako da, čudno. Nije, baš zanimljivo. A kaži mi, koliko ti je vremena trebalo da otkriješ taj svoj način? Pa, ne znam, od malena volim da bojim, da šaram, da crtam i onda je valjda ostalo je tad. Mislim da sam uvek to radila, da sam uvek voljela da podvlačim raznim bojama i to, da, uvek sam to radila. A rekla si da voliš da imaš te kao planove, pa da li to znači da učiš redovno i poštuješ taj svoj plan ili si kampanja? To zavisi od predmeta do predmeta, i od profesora do profesora, ali da, mnogo je lakše, na primjer, to sam sad shvatila, matematika, fizika, hemija, da se redovno radi, jer recimo posle ne mogu da se pokupim, teško mi je, tako da je to mnogo lakše mi je kad to redovno radim. Tako da sam uglavnom se držala toga. Dobro. Da li si bila angažovana u nekim vannastavnim ili vanškolskim aktivnostima? Jesam. Koji? Pa, volim sportove i volim mnogo toga da probam, ali imam te prelaze, volim sve da probam. I onda sam imala i trenirala sam i balet i posle baleta aikido i tenis i košarku i tako sve i svašta. Išla sam u muzičku školu i sada idem na hor. Dobro, sad trebam da se spremam za prijemni, ali volim da idem, pošto sam završila osnovnu muzičku, srednju nisam išla, tako mi bude mi često žao i onda kad odem tamo tako mi je lepo. Podsjetim se. A kaži mi, kako si usklađivala to sa školom? Da li je nekad bilo nekih poteškoća? Pa, nije... Uglavnom uspijem da uskladim. Sve je u tome da se lepo organizuješ. U suštini, mislim, to svi kažu. Da, ima naravno trenuci da ti ono baš ti nije do učenja, a znaš da sad treba da učim jer posle neću da budem kod kuće. Ali, ne znam, izvučem se nekako. Dobro. A na koja si sve takmičenja išla i šta si postigla na njima? Pa, mogu tačno da se zatim na što sam sve išla. Bilo je i onaj francuski i recitovanje čak iz latinskog. Mislim da mi je najbitnije to što sam bila na republičkom iz biologije. Bila sam u prvoj, drugoj, trećoj godini na republičkom iz biologije, ali sam najbolje prošla u drugoj godini, gde sam osvojila treću nagradu. Tako da mislim da mi je to... Ali nije mi pomoglo, jer mogu sad da se polaže i to. Nisam oslobođena. Ali dobro, upisuješ šta tečno? Upisujem farmaciju. Farmaciju, da, pa ne treba biologiju. Da, nemam biologiju, ali sam htjela da probam na medicini, znaš, tako pomoglo bi mi da ne mora da radim biologiju. Dobro.
Pa dobro. Da li je bilo trenutak kada si se osjećala iscrpljena i spremna da odustaneš i kako si ih prelazila? Da. Svaki drugi dan. Šalim se. Da, često imam, ja mislim da je to normalno i da svi to imamo te trenutke kada ti dođe onako, ne mogu više, da će ti da baciš knjige. Znaš kako to prevaziđeš? Ja recimo imam, volim mnogo da kukam. I onda ja to kukam, ide mami, iskukam se tati, iskukam se sestri, a isplačem malo ako treba i onda nastavim. Obično tako ide. Odličan način. Ceo taj proces. A kaži mi, koja ti je bila prva ocena u gimnaziji? Ne sećam se koja mi je bila prva ocena, ali mislim da mi je prvo odgovaranje bilo iz biologije. I mislim bila je kod profesora Radiše Petica. Da, tad smo počeli da sarađujemo. Kaži mi, šta bi poručila svim gimnazijalcima? Ništa, poručila bi im, zavisi od toga šta žele da postignu. Poručila bi im da se drže, da stegnu zube. To bi im poručila u suštini. Svako je osoba za sebe, tako da to što meni nešto odgovara ne znači da će nekom drugom da odgovara, tako da... Hvala ti. Ništa.